Ako je pokušao da raščlanim na nekoliko elemenata i možda da čak i prioritizujem te elemente, prvi element jeste apsolutno network. Znači, to su generalno ljudi koji su selektirani u te programe i pritom kojima taj program posle postaje odskočna daska za neke dalje karijere. Evo sada, 20 godina kasnije, jedan od mojih klasića će verovatno postati sledeći premijer Velike Britanije. Je drugi od ono, imam nekoliko klasića koji su na Forbes listi milijardera. Jel? Tako da to definitivno daje tu neku vrstu ulaznice ako hoćeš u neko potpuno drugačije drugo. Ljudi koji posle 20 godina, čak i ako nisi s njima imao ne znam kakav odnos, u to vreme imate to neko deljeno iskustvo, mogućnost da ih kontaktiraš, mogućnost da nešto da ti pomognu u nečemu, i to mi je u posljednjih 20 godina jako puno pomoglo u nebrojno mnogo slučajeva. Znači, network je prva stvar. Druga stvar, a pogotovo za nekoga ko, opet vraćamo se na neke polazne postavke, za klinca koji je završio Pero Popović Aga, prvu Beogradsku gimnaziju i ono Saobraćajni fakultet u Beogradu, koji uz svo znanje i obrazovanje koje su mi dali, ipak nemaju tu neku vrstu globalne prepoznatljivosti. Stanford Business škola ti daje tu neku vrstu kredibiliteta. Da ti uopšte uđeš i da budeš deo konverzacije, ako pričamo o tome da hoćeš da se prijaviš na neki posao, da pošalješ svoj CV, Stanford Business School ti daje ta neki kredibilitet. Ti možda budeš vrlo kvalitetan čovek, ali nećeš doći u situaciju da budeš deo neke diskusije ako nemaš neku vrstu validacije, što je, kažem, Stanford Business škola je pretpostavljam jedna od najboljih mogućih validacija koju možeš dobiti. Znači, ta neka vrsta kredibiliteta, odnosno validacije, je drugi deo. Treći deo jeste celokupan experience boravka tamo i svega onoga što to podrazumeva. Opet pričali smo, malo smo se dotakli načina obrazovanja. Ne radi se samo o načinu obrazovanja na koji način ti usvajaš nova znanja. Radi se i o tome da način na koji se u Americi pre svega posmatra obrazovanje je kudi kamo veći nego samo fokus na neke akademske veštine. Jel? Oni kad primaju ljude na fakultete, podrazumeva se da su ti ljudi, što se kaže, zaokruženi, da imaju ne samo sve petice iz svih predmeta, nego i da su neko ko učestvuje u društvenim dešavanjima, ko je možda aktivan u nekim dobrotvojnim stvarima, ko se bavi sportom, znači ljudi koji su well-rounded, a ne ljudi koji imaju samo visoke akademske veštine. Tako da, boravak tamo na kampu su jeste podrazumevao jako puno toga što nije bilo nužno vezano samo za akademski kurikulum, konkretno biznis škole, i te stvari i taj način razmišljanja je nešto što mi je jako puno pomoglo kasnije. I na četvrtom mestu, da, naravno, akademski kurikulum, pristup profesorima koji su neki nobelovci ili dobitnici ne znam ja kakvih drugih nagrada, naravno, podučava se to na nekom potpuno drugačijem nivou, i koliko god to bilo vredno, mislim da ipak ove tri stvari koje sam prethodno nabrojio su ipak vrednije.